jedinica komandi Republike. Konjanik, Zog daje konačan izveštaj. Prvobitna misija, da se otme Fugitoid. Držite ga! O, Bože! Pali! Ali, odvojili su me od triceratonskog odreda za napad. Pobegao sam ispod zemlje. Tumarao sam nepoznat broj dana. Borio se sa federacijskim špijunima. Šta je ovo? Mali otpor. Priključio se triceratonskom komandnom odredu izvidničkoj diviziji u pripremi za veliku invaziju triceratonaca. General Splinter dao je naređenja da uništimo federacijsko uporište po svaku cenu. Moji drugari triceratonci su se infiltrirali u uporište uz mali otpor. Oni su veliki ratnici. Ponosan sam što se borim pored njih. Ako budemo poginuli u borbi, to će da bude časno. Živela Republika! Kako se držiš, vojniče? Svi ko jedan. Dobro je, jer su stvari upravo postale još gore. Leo, kad si mi obećao put preko okeana, nisam mislio na ovako nešto. Izgledalo je mnogo lepše u katalogu. Idemo na more! Doni, šta je 411? Uspeo sam da dođem do mašinske hale, sad ću malo da radim kreativno prespojavanje. Hej, glavati! Hvataj! Gleda da isplovljavamo. Zog, naš ljubavni čamac isplovljava, a mi nismo odvezali poslednje uže. Nikad nemoj da ideš jedan na jedan protiv kornjače. Ali pretpostavljam da ste vi to već znali, momci. Majkiš, brod je još uvek privezan za luku. Šta se dešava? Žao mi je, Leo, ali imali smo susret sa nekim starim prijateljima. Odvezite brod i onda ti i Zog dođite ovamo na most. Vojniče, očistite tu liniju u ime Republike! Razumem, gospodine. Bilo je zabavno, ali moramo da stignemo na brod. Nemojte da zaboravite da nam se javite. Zog! Zog, gde si? Evo ga. Za pola sata ova lađica će da eksplodira kao za 1. maj. Vreme je da odem po ostale. Ili možda ne. Smo. Momci, imamo problem, a suština problema su ninđe. Pričaj mi o tome. Han,
Ako učitelju Splinteru bude nedostajala dlaka s glave, poželit ćeš da se nikad nisi ni rodio. Teške reči za rednog reptila. A sad spustite oružje ili ću da ubijem pacova. Ne, sinovi moji, nemojte da predajete oružje. Učitelju Splinter, žao mi je. Pametni momci. Izvinite, gde se nalazi kapetanovo mesto? Ne morate da ustajete, sam ću pronaći izlaz. Stockman! Stockman! Ne moraš da vičeš. Stockman, hoću da se ova situacija stavi pod kontrol. Potrebno nam je još ratnika. Koliko ti treba vremena da završiš ove stopalo mašine? Žao mi je, sekaču, ali za biotehnološku genijalnost je potrebno vreme. Onda mi dozvoli da ti dam malu motivaciju da ubrzaš proces. Prestani! Prestani! Čekam! Oh, dobro. Četiri. Stopalo mašine mogu da rade. Nisu još završeni, ali završit će posao. I imamo spremnog robota, svetskog vođu. Gospodaru, ovde je Han. Uhvatio sam dve kornjače njihovog pacova. Mogu li da ih dokrećim? Ali gospodaru, ja sam im obećala da će da žive. Zar nismo vezani čašću da održimo to obećanje? Vezani čašću? Karaj! Moraš da naučiš da je tvoja obaveza prema meni mnogo važnija od tvoje časti. Ja razumem, gospodaru. Vidjet ćemo, Karaj, jer ti ćeš biti ta koja će da ubije kornjače. Da, moj gospodaru. Zog! Čoveče, ovo nije dobro. Naređenje, izvršeno, zapovedniče. Dobar čovek, mislim, dinosaurus. Dođi, čini mi se da imamo još mnogo posla. Hej, Leo, to je tvoja ortakinja. Leonardo, ja volela bih da nikada niste došli ovamo. Sada je meni data dužnost da vas sve ubijem. Toliko o tvojoj časnoj reči. Ja, žao mi je, ali moram da poštujem naređenja svog gospodara. Prihvati to, batice. Loše je koliko i sekač. Trebao sam da znam da ne smem da ti verujem. Učinimo ovo malo zanimljivim. Sad, pokaži nam šta imaš, dečko, sa mačem. Sredi je i možda ću da oslobodim pacova. Ne mogu da ti dozvolim da obavljaš sekačeve prljave poslove bez borbe. Vezana sam čašću da mu služim. Ako služiš sekača, onda nemaš časti. Grešiš! Mene su učili da čast, Bushido, znači sve pravom ratniku. Vaspitali su me da živim u skladu s tim pravilom. Možeš li i ti to? Možeš li da živiš časno? Pokaži mi. Sada je tvoja šansa. Sekačeva mala ljubimica nema hrabrosti da obavi svoj zadatak. Pomeri se, devojko. Gledaj kako se stvari završavaju u njujorškom stilu.
Ovo će da te boli mnogo više nego što boli mene. Nema potrebe za strah, stigao je Michelangelo! Majki! Gon! Ha, dobro. Za trenutak sam pomislio da neću učestvovati u ovome. Prvo gomila kornjača, sad veliki ružni dinosaurus. Ovo je šou nakaza. Izneverila sam svog gospodara. To je u redu. Nisi mogla da obaviš svoju dužnost, zato što je to bilo protiv tvoje časti. Momci, imamo oko 5 minuta pre nego što brod kupi kartu u jednom pravcu za dno okeana. Vreme je da idemo, Sok! Izlazimo! Razumem, gospodine. Kakva menažerija, pacov, 4 kornjače i 3 ceratonac, ako se ne varam. Sekač! Pretpostavio sam da ćemo se videti. Da, ali mislim da će ovo biti poslednji put. Pazi malo na moj štap! Koliko puta moramo da radimo ovo, pacove? Ima li koga? Tebi se obraćam! Ej, to je jedan fini android, brati čika Majkija! Uživaj u putovanju! Samo nešto!
dva i po minuta pre nego što sve eksplodira! Vi, kornjače bez mozga! Pogledajte šta ste uradili mojoj laboratoriji! Stockman, to si ti! Čoveče, baš si se zapustio! Pa! Misija, uništiti federacijsko uporište po svaku cenu. Ha, dopada mi se kako razmišljaš. Neka tako bude! Da te nauči da držiš svoje šape, što dalje od nas? O ne! Imamo manje od 30 sekundi da izađemo odavde! Ovo je kraj, kornjače. Nećete žive izaći sa ovog broda. Ovaj ne boj! Hrabro borio za svoje drugove i za Republiku. Moramo da ga spasemo. Kasno je. Gotov je. Sinovi moji, dao nam je naše živote. Moramo da poštujemo njegovu hrabru žrtvu. A? Hajde, idemo. Eksplodirat će svakog sekunda. Znate, stvarno je bila čast što smo imali Zoga na našoj strani. Bio je veliki ratnik. Jednom je Baxter Stockman pobedio smrt!